Naš prosvetitelj. A ko je napisao azbuku? Kaže Timotije
ne znam da to. Nisam ja! Vuk! Vuk! Beži, Vuk! Smiri se, Timotija, nema Vuka! Ovo je baš intelektualno zadržao. Ma smiri se, čoveče! Ajde kako je napisao Vuk Karić? Na to Vuka smo mislili. A ja mislio pravi. Ne brini. Biće najbolje da Timotija krene za 10 godina u prvi raz, kada bude punoletan. Pristajem s Bogom! Ni makar da se nisi mrdnuo! Užas! Hajde da mu pokažemo šta ga sve čeka u školi. Možda mu se jedan predmet svidi. Sigurno ima nešto što ga zanima. Meni deluje da je talentovan. Jesam, pogotovo za učenje. Hajde da vidimo, možda je Timotija i genij. Izvoli pri tablu genije. Prvo ćemo da vidimo da li znaš da crtaš. Uzmi kredu i nacrtaj na nulu. To valjda umeš. To umem. Evo. Pa, meni ovo liči na cigu. Kocka stropa. Kukuruc. Da vidimo da li zna da računa. Matematika je obavezna u prvom razredu. Evo lakog zadatka. Kaži ti nama pametnjakuću, koliko su 2 plus 2? Malo. Ama nisam te to pitala. Sračunaj na prste. Imaš 2 prsta i dodaš još 2 prsta. Koliko je to? 5. Kako? 5. 5 prstiju. Mislim. Mirjani se bolje pređe na srpski jezik. Matematika mu nije jača strana. Da vidim. Da li znaš koliko naša azbuka ima slova? To zna i moja baba. Pusti babu, pitala sam tebe. 6. Lepo te naučila, baba! Tišina! Kako 6 crni, Timotije? Lepo! A, Z, B, U, K, A, 6! Ama nisam te pitala koliko ima reč azbuka, već cela azbuka. Ima A, Š, H, U, F... Ma ima previše, kako mi to sve izbrojati? Pa njemu se došlo, samo 2 slova i to 5! Pređite na sve toga nas. To sigurno znam. Prijeti. Timotiju, sada se skoncentriši. Da li znaš kako se zove kralj životinja? Znam, gledaj se pijel. Pa reci nam. Tarzan. Jel crni, Timotije? Pitala sam te za životinju. Koja životinja je najjača u džungli? Slon. A od slona? 2 slona. A od 2 slona? 3 slona. A od 3, 5, 100 slonova? Lovac. Ne vredi. Izgubim slučaj. Piši, propalo je. Čekajte, sigurno zna da peva. Možda je rođen pevač? Pevam ko slabo. Evo guric. Ja u školu krećem, a sve mi se neće. Dođem da propustim koliko ja hoću. Dođem da bežim i meni se ležim. Dođem da svi se mi od kuću klisnem. Svi na mene kuću, hoće da me kuću. Počeli su borbu, da mi ne tu borbu. Opri to ne neću, e hvala vam neću. Pametan sam čovak i znam da se slova. Malite me snuku, dajte meni ruku. I već u gribu predim i za ženskom da sedim. Svaka mu je strofa, katastrofa. Pustite ga, neka ide kući. Zarazit će naslednji dinosaur. Poslao je da vidim koliko stoji sa engleskim jezikom. Vredi pokušati. Vidi ga nešto, Tamara. Da. How do you do? What's your name? Nisam ne. I da, mogu da pričam. Jo, katastrofa. Ne vredite da pitate, on ne zna ni naš jezik. Sigurno je talentovan za fizičko. Hajde uradi 10 sklekova. To možeš. Ih, sa jednom rukom. Bolje uradi sa 2. Izvoli. 3, 4, sad. 1! 1! 1! Bože! Miše, pa Miš je jači od tebe. Najbolje da se mi pozdravimo sa njim. Timotije, slobodan si. Žao nam je, ali nema ništa u školi što te privlači. Vidimo se za 10 godina, a za 20
desetak godina. Ili kad odemo u penziju. Možda. Slobodan si. Da, mogu li ja? Znači. Drago drugari, ja sam nova učenica Teodora. Joj, ja sam lepa. Zdravo Teodora, možete sesti kod mene? Kod mene je slobodno. Odavde se najbolje vidi. Može se menjati sa Tamarom, ko želiš. Nema veze, same ću izabrati. Izvinjavam se, da li mogu da sednem pored vas? Kod nas, kod mene, mislim, da, naravno. Vi se mu zadovoljstvo da je meso tako lepo ljuso. Izvolite. Šta? Šta? Šta to biti, Motije? Zar nećeš kući? Ne, pa da mi namoći. Mnogo mi se dobro do škola. Ja u školu idem i dobar sam džak. Ko od škole beži, teran je opak. Mahnuli smo roditeljima i krenuli u novi nepoznat svet. Svet znanja, razumevanja i prijateljstva. Ovaj dan opisali smo u svom pismenom zadatku na temu doživljaja koje ću pamtiti. Doživljaje koje ću pamtiti. Život se sastoji od raznih situacija i doživljaja. Manje se sećamo loši, a više pamtimo dragi i lepe događaje. Kada sam tužna, često se prisetim svojih doživljaja koje me odmah raspolože i smeju. Jedan od mojih omiljenih doživljaja je moj prvi polazak u školu. U srcu ću uvek pamtiti moj prvi susret s učiteljicom kada nas je prvi put odvela u učionicu. Zeleno žuta puna dečjih radova, a na stolovima poređene kecelje za svakog od nas. Oduševljenjem nikad kraja. Sa učiteljicom smo se po prvi put upoznali u školskom dvorištu, a potom nas je oduševila priredba za prvake u kojoj su učestvovala dva klova. Oni su nam pokazali školu na jedan zanimljiv način. To su bili đaci starijih razreda. Svi smo bili oduševljeni i pomalo zbunjeni zbog svega što se dešava. Učiteljičin prelep posmeh i prijatan glas nas je naučio svemu što znamo. Tu sam prvi put cela pored jedne devojčice plave kose i svetlo plavih očiju koja mi je ubrzo postala drugarica, a ostatak razreda su mi postali dobri drugari. Sve lepe trenutke koje još nisam napisala, a nalaze se u mom srcu, će biti napisane u nekom drugom zadatku u školskoj klupi među svojim drugarima. Crvena
nebom ko sloboda, ideale srpskog roda. Zato plavu boju nosim i sa njom se ja ponosim. Želim me po majka mila i mene je zadojila. Zato belu boju nosim i sa njom se ja ponosim. Jedna venac i su boje, trobojnica srpska to je. Crveno, plavo i belo, s njom se diše srpsko celo. Ja sam te već poljubio. Šta? Šta si uradio? To neko video?
samo tvoji prijatelji, baštovani, dvorani, roditelji. I sad moram da se udam za tebe. Ne moraš, ali te niko drugi neće hteti. Jesi li ti baš siguran u to? Jesam, jer znam kraj baje. Znaš kraj baje? Znam. A znaš li gde su vrata? Sad da ti pokažem. Koće su spremne sveštenih čeka, hajdemo. Al sam se usrećila. Brzo nam je prošlo 4 razreda. Postali smo pravi drugari. Imamo neke mame. Naše posljedne šale iza pozvane. Sada da imamo učiteljicu, svaki kada nas samo pozvane. Znamo da je došlo vrijeme za rastanemo, radit ćemo to ovako. Sada ćemo se obratiti našoj učiteljici. Hvala vam, zaista, na jednoj divni saradnji. Uvijek ste mi podržali kad je trebalo. Ako sam imala nekad neku dublju reč, ako sam nekad bila strogna, to je za mnogo dece. Znam da slušali cijenja, ali je slušao. Znači se nima kasnije vratiti. Zaista ste bili pravi, roditelji. Nastavite to da bude. Podržavate vašu decu. Kad osjetite da su posustali, da su se umorali, bodrite ih. Ako osjetite da nemaju volje, da ih mrzi, malo ih pohvalite. Pokažite im da ste uvek tu za njih. Čak i nama starim godom dođe kada s neko onako po ramenu malo pa kaže, ajde možeš ti to. Njima će to trebati u 5. razredu. Uvek ćete moći i dalje da se oslonite na moju podršku ako vam je nešto potrebno i dalje. Saradio se ne prekida sa 4. razredom, oni to znaju. I sad kažu, učiteljice, bili su vaši veliki đaci. E to su sad oni. Oni su ti koji će sad biti moji veliki đaci, koje ću ja sa radošću čekati. I naravno da se mi ovdje ne opraštamo, oni će uvijek biti deo mene. Hvala vam. Kad se vratim, imat ću kazniti po nešto. Nisam ovo očekljela. Dobro, učim djeco. Hoćete vi mali da ih zamenite? Pa imam taman za razred, to je koliko ih je. Draginja, ste spremio? Da. Vidim. Ko mi još? Teodora? Ti? Da. I ti? Nikola? Spremio se. Divno. Mogu da upišem i Nenada, i Vuka. Luka, da ponavljaš? Dobro onda. Pa još tu ima iz obličice, lepo. Če tu da potraje? Ne znam. Dobro, pametno se možemo da stavimo. Ovo je nešto što smo napravili uz pomoć. Dede, čak i dede sarađuju, dede su deo porodice, dede ste video ove razreda i on upravo na ideju Trnove ružice. Znači, to je taj zamak gde su oni i onako baš je ispao jako lep. Dede se mnogo zahvalite, on je osmislio sa okolom ružice, mi smo dodali na okolo temperama da je to cveće kao ono što je u bajici. Mislim da je onako baš oličenje nas, jako nam se svima dopao. I džaci mi. Ovdje učitelji koji su vidjeli možda slučaj. Ste visoko? Ne vidi tamo od njihova. Evo neće. Stavit ću to učiteljica ovdje pa ćete vidjeti. Važi? Eto. U 5. razredu, sad ovdje ću nisu došli. U 5. razredu slobodno. Svaki nastavnik je dostupan i ima istaknutan ulaz u učionicu, u podnik dole, u kom periodu možete da ga naći. Znači, kad god osetite da dete poklepo iz nekog razreda, pojavite se lepo ili kažete da manje po detetu, najavite se, dođete, razgovarate, svaki problem možete da se reši razgovorom.
potrudite se da vam ne beže. Uvek morate imati kontrolu nad njima, koliko god mislite da su oni veliki, 5, 6, 7, 8, nikako oni nisu zreli da mogu sami da idu dalje bez vas. Uvek ih nagledajte, uvek proveravajte ocene, čak i češće dolazite u školu, nego što ste po meni činili, zato što je potrebno, hoćete se uspavaju, pojedina deca mogu mnogo više, ali nekako se uljuljkaju, pa kad vi se pojavite, tamo ih probudite i tako dalje. Trudite se da budete dobri, da sarađujete između sebe, da budete dobri roditelji. Kad oni vide od vas da ste vi ujedinjeni, naravno da će biti i oni. Oni su zaista dobri jednu dobru osnovu do četvrtog razreda, vidit ćemo da je. Zašto ste mi pobegli? Ako si sam mislio, pristajem. Bile su i suze i nestašice.
a vi ste sve to preživjeli sa nama. Uvek ste imali strpljenje za nas. Naučili smo prvo slovo, prve brojeve i mnogo znanja smo stekli zahvaljujući vama. Zato želimo da vam kažemo jedno veliko hvala! Kako i doliku je završio sa četvrti raz, treba da budete diplomirani, znate? Pa ću da vam podijelim, ali svima smo onako osmislila tekst da bude isti, pošto ste vi svi za mene isti i zaista ste svi posebni, tajanstveni, jedinstveni, u tri tačke. Može? Pajić, Danijel. Izvoli Danijel, čestitam ti uspješno završi četvrti raz. Čestitam ti uspješno završen četvrti razred. Nemišu Lijevu, čestitam ti uspješno završen četvrti razred. Nataša Luković, izvoli na to, čestitam ti uspješno završen četvrti razred. Danesko, Ivanen, čestitam ti, izvoli Mila. Labana Ružica, princezo moja, izvoli, čestitam ti. Tunić Ivana, ima uzvoli, čestitam ti, bravo, ono sam pravića. Matrić Nađa, Pakulja moja, izvoli, čestitam ti, završen četvrti razred. Kučka Aleksandra, princ iz Trnove, izvoli, čestitam ti, uspešno završen razred. Pa govorim, da mi budeš dobro, ko ti daje. Laži, Miletić Aleksa, gde si Aleksa? Tu si, čestitam, Aleksa, bravo. Bogdanović Petar, Petar iz Bođe, diplomiran si sajta da znaš, čestitam ti. Pribiš Filip, Filip je takođe diplomiran, čestitam ja. Dragana Nikola, taj što misli torte, čestitam ti to. Bravo. Martin Nemanja, nemoj da tražite posao posle ove diplome. Čestitam Neno, Udinski Radica, svoj Radica, čestitam ti. Novaković Valerio, čestitam završen raz, bravo. Jesmo svi dobili? Da. Ovo je prele. Četiri zlatne godine. Ovo što je Petar čitala, je tako? Da. Kako je lijepo napisano. Pogledajte, pravo kaligrafsko pismo na engleskom. Ako krenem da čitam, ne se čuje ništa ne zavolite. Molim vas. Zaista, prelepo, hvala, Petre. Divno. Divno. Ako niko ne čuje, samo hvala. Da to možemo da to traje. Molim, molim.